Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati ili vam pokazati kako se pravi slavski kolač na najjednostavniji način, tako da mogu svi pripremiti, jer tu su već i pristižu nam i velike slave, tako da svaka domaćica, makar i ona koja nikada nije pravila slavski kolač, može da napravi. Prvo što nam je potrebno, to je jedna posuda ili šerpa koja ima jako tanko dno. Znači, ne smete uzeti šerpu koja ima debelo dno, onda će vam odozdo ostati nepečen slavski kolač. Ova šerpa je, verujte, na stotine kolača ispekla. Obložite je papirom za pečenje, kako unutra, tako i sa strane, i onda ćete mnogo lakše izvući slavski kolač iz nje. Ovako, prvo ću krenuti sa vodom i sa kvascem. Uzet ću jedno 100 do 150 ml mlake vode, u koju ću staviti jednu kašičicu šećera, zatim ću tu dodati ovako, jedno 50 do 100 grama običnog brašna i dodat ću jedan paketić kvasca, svežeg ili sirovog. Evo, kao što vidite, kvasac se aktivirao, krenuo je da radi i možemo krenuti da mesimo. Ja ću ovaj kolač slavski praviti od kilogram brašna, tip 400. Ja ću praviti mastan slavski kolač, zamesit ću ga sa mlekom, normalno dodati ulje. Ako pravite posan, možete samo dodati ulje, a mleko zameniti vodom. Ovako, mleko ću sipati ja ovde u jednu posudu da bismo vidjeli koliko će otići mleka. Znači, 150 ml sam sipala vode, sipat ću otprilike jedno 100 ml ulja, stavit ću nekoliko crpki brašna, otprilike pola kilograma brašna, i dodati 2 kašičice pune soli. Ja ću lagano rukom, možete i kašikom, krenuti da zamesim jedno testo, gde ću postepeno dodavati mleko. Evo ovako, testo koje sam zamesila, izvadit ću na pobrašnjenu površinu. Vidite, 100 ml mleka je ostalo. Ovde sam imala malo brašna, znači 100 grama brašna mi je ostalo, to će mi trebati za kasnije. Znači, 900 grama brašna, 150 ml voda, 300 ml mleka i 100 ml ulja. Pa krenimo da ovo lepo umesimo, da nema grudvice i da se testo ne lepi na sto. Nakon što sam dobro izmesila testo i ne lepi se na površinu, stavit ću ulje i na uljenoj podlozi još malo samo umesiti testo i onda možete to testo deliti kako vam odgovara. Ovako, prilike raspoređujete koliko će vam biti. Da vidimo koliko smo odvojili, 3, 6 i jedna velika 7. Evo ovako, formirajte jufkice. Evo ovako, ja sam testo odvojila, jednu za središnji deo, 6 jufkica za spolja, okolo, znači, tog središnjeg dela, 2 jufkice za pletenicu okolo i ovako 4 male jufkice za pravljenje krsta. Nakon što sam ja pripremila ovako jufkice, ja ću ih uvaljati poput ćevapa. Jedan deo stola pouljajte, onda stavite i ovu veliku i ovih 6 koje će ići okolo. Sve lepo premažite uljem i ostavite jedno 20 minuta da odstoji na stolu. Nakon 20 minuta vidite kako je testo već krenulo. Prvo ću krenuti od najvećeg parčeta, od najveće jufke, koju ću ponovo premesiti. Na taj način ćemo istisnuti vazduh od samog stasavanja. I ovu ovako najveću jufkicu
stavit ću u središnji deo šerpe. Onda ćemo uzeti ove manje jufkice, isto ću i njih ponovo lagano premesiti i reći ćemo u krug. Nakon što sam ih poređala, pritisnite ih skroz uz veliku jufku, središnju, da biste ovako, evo, napravili poput jednog cveta. Sad ćemo uzeti ono što trebamo praviti krst i pokušajte da lagano od središnjeg dela razvučete što tanju trakicu. Kao što vidite, ovako imam 4 trakice. Stavit ću jedno prvo ovako. Mi smo već to pripremili. Uzet ćemo, znači, normalno spojite slobodno krajeve i prebacite u posudu. Ovaj kraj podvucite ispod i ovaj kraj ispod. Gledajte to da bude ravno. Evo ovako. Opet to lepo pritisnite rukom i malo vratite unazad. Vidite, napravili smo krst. Imamo tu parčiće testa. Sad možemo krenuti sa pravljenjem oboda oko slavskog kolača. Što možete više i duže razvucite ove dve pripremljene jufkice koje sam ja pripremila poput ćevapa, da vam bude lakše za razvlačenje. Kao što vidite, razvukla sam dve velike trake. Jednostavno ih na pola, što bih ja rekla, prekrstite. Evo ovako, tu je jedna uvijena traka. Ponovo je posuda tu. Ako se testo spustilo i krenulo prema obodu, prema ivici, vratite ga slobodno nazad rukom i ubacite traku ili pletenicu. Možete i sa 3 trakice raditi.
Dok slavski kolač ovako prelepo puni šerpu, narasta, još nije, ali za još jedno 15 minuta bit će 2/3 šerpe puno. Iskoristit ću da premažem kolač. Ovako, uzet ću jedno žumance i pošto je ovo masni slavski kolač, dodat ću malo i mleka i time lepo premazati svaki njegov deo, da on baš onako lepo izgleda i da se sija. Sačekat ćemo još par trenutaka i onda ubaciti na pečenje. Nakon što sam izvadila iz rerne pečen kolač, a vidjet ćete da je pečen tako što je lagan i što se odvojio od šerpe, vrelo je, ne mogu da dodirnem, ali vidite, evo ovako, vidite kako se on odvaja sam, znači da je već pečen. Odmah premažite uljem, ja što imam četkicu, strast Božija. Sačekate jedno 10 minuta i onda izvucite iz rerne, Bože mili. Nakon što sam lepo premazala sa uljem preko, sačekat ću jedno 10 minuta, ne odmah, i onda možete da kolač izvadite iz šerpe. Ono što možete još da uradite je da uzmete brašno, ako želite naknadno da ukrasite, ali po meni je i ovako lep kolač, koji svakome zaista uspeva. Uzet ćete jednu kašiku gustina ili skroba pšeničnog i 2 kašike brašna i sa običnom hladnom vodom zamesite jedno baš onako čvrsto testo, a onda se igrajte, pravite ruže ili ćete praviti naknadne krstiće i jednostavno od brašna i od vode napravite jednu smesu ređu nego za palačinke i njome zalepite te ukrase koje hoćete da dodate. Oni će biti beli ornamenti, bit će ovako jedan naknadni ukras ovom slavskom kolaču i vratite na 100 stepeni u rernu, znači izvadite ga pa ga stavite u neki pleh i onda ubacite u rernu i pustite da se ono jedno 15 do 20 minuta isuše i zalepe na samom slavskom kolaču. Ali po meni je ovako super. Nakon jedno 10 minuta ja sam izvadila kolač iz šerpe i pogledajte kako on izgleda. Imate krst, imate ova 4 ocila koja označavaju samo sloga Srbina spašava. Ja mislim da je dovoljno i predivno, zaista ne trebamo nekih naknadnih dodataka, to je jedan najlakši način i verujte svakom uspeva da napravi ovako nešto. Nemojte kupovati slavski kolač, pripremite ga sami. Ja ne znam, kod nas u pekarama kupuju slavske kolače koji koštaju 1000 dinara, a za 100 dinara vi možete napraviti, pogledajte kakav je tu slavski kolač, mekan kao duša i sami ćete se iznenaditi kako nešto može da bude ovako lepo i mekano i da ste vi to pripremili. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji. Nadam se da sam vam pomogla da sami pripremite slavski kolač i da obradujete i sebe i svoje ukućane i ulepšate vašu slavu. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!